svima ljudima ovdje, šajn se malo. Pa svima ljudi, dobrodošli u moj novi video, danas je u novoj epizodu, kao je rekao, u ovoj epizodi igramo treću epizodu Zobe. Ajde da počnemo prvo, da pokupimo ove sve nagradice. Opet sam igrao među epizoda, prošle epizode sam imao 400 trofeja, sad imam 500, muš kući, aj bi bre. Pa šajn se malo. Hajde, otvorimo ovu kutiju. Što je to? Idemo, bato, Nitro Speed, lol. Equipment. Da li da igram duo? Ne. Solo najjači. A i Bruce najjači. No beži bre da idem sad tamo do Legendary. Garda neće ići sigurno. Nema sila, to je moj. Koliko ovdje gardova ko glava najče. I misliš kako si ti nešto bolji. Mrš kući sine. A, slučajno. Ne bre. Kako su kvarni ovi. Ne, nemoj. Ne. Beži bre. A ne, brate, mili, na početku odmah me ubili, brate. Ne veze, ajde. Oprostit će mi se 372 trofeja na Brusu, malom. Ajde stignu do 500 trofeja na Brusu, Ajde prvo s Larijem. Lari najsmešniji, najjači. Kukavica mala. Nismo mogli da stignemo do Legendary Garda. Ajde malo da udarimo. Gdje ste ludaci? Ajde beži, beži. Mrš kući. Sine. Kako sam te navatao bre. Mrš kući, ajde. Ajmo da se pretvorim u poklon, da me ne vidim. Niko. Idemo. Pljasčina. Dođi vam bre. Dođi vamo bre. Kako sam te ispuc. Mrš kući gajbi bre. Ne. Ma gde si pošao bre? Gde si pošao sine? Na Rusiju. Kašikom bre na Rusiju. Pretvorimo se u poklon. Beži. Mrš kući. Ne! Kako me ubio? Kakav sam ja debil. Kako si me bre ubio? Samo jedan duo. A, moram nešto prekinem, izvinite. Idem u klonju, pa zato ajde. Evo me, vratio sam se iz klonje, iskenio sam se, šajm se malo. Ajmo battle. Ako se malo loše čujem, što jedem sada. Što se desilo? Ja već umro.
Ja ne mogu da verujem šta sam dočekao. Ne! Aj beži bre. Ja ne mogu da verujem. Neće da me digne uvijek, prkosi mi, pa dobro kad sam glupija. Barem ništa nisam izgubio i dobio jedan coins. Ajde ble. Šta je bilo bre? Mrš! Mrš bre! Ah! Help, help, help! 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 Ubi ga, Bruce! Jači si! Pa šta radiš, debilu jedan? Ne mogu se ovo trpi. Kako ovaj trik je Bog te Boga ubio. Ajde beš, ajde beš, ajde beš, ajde beš. A, sam se izvukao ljudi. Nisam stigao da snimim to. Čuti Miloše, beži. Hilaj se na grobu. Hilaj. Ipak je bolje da igraš s Bruceom, brate moj mili, ja sam glup. Emerald Crate, ljudi. Emerald Crate. Ljudi. Pišite sad u komentarima koga ću da dobijem. Koga ćemo da dobijemo? Nix! Super, dobili smo Nixa. Ja mislim da je dobar. Ajde isprobamo još Nixa i to je onda sve od ovog videa. Ajde bre, šta je bilo ti Smile? Piggy Bank. Beži bre. Dobra. Select. Solo. Ajmo da igramo sa Nix.
Kako brzo kupi stvari, lik. Hvati ga, bre. Hvati ga, bre, za uši. Kako je loš. Slučajno sam bacao. Ima veći range za bacanje bombe. Super, super. A ne, brate, nisam navikao da bacam tako daleko bombe. Ajmo da budemo prvi, ajde da budemo prvi, ajde da budemo prvi. Ništa nije imao. Ajde bre, pucaj, pucali ti na groblje. Oj. A ne, a ne, a ne, a ne. That's it amazing. Zašto nisam dobio lava? Ne znam ni u koju se sezonu dobio, ali nemoj da si me ubio. Daj, vrate, mili. Nema veze. Nema veze. Super, dobili Nix. Opa! Šta je ovo? Nitro Bow. Shotgun, šta god tu bilo. Ovdje možemo da dobijemo Emerald Crate. Gde, brate, u 7. sezoni Emerald Crate da dobiješ. Moram da igram igricu. Šta je sad ovo? Ajde, idi bazi, bre. To je to. To je bila sve od ovog klipa, ljudi. Nadam se da ste uživali. Pripatite se. I to je bilo to. Aparapapapapam. Lol. Pisić, čao.